Pošto je radost, nastavljamo našu emisiju. U Rumuniji je prošle nedelje zaplanjena tona kokaina. Tom prilikom uhapšena su i dvojica srpskih državljana. Glavni rumunski tužilac Felix Banila istakao je da je reč o rekordnoj zaplanji, da je akcija sprovedena u saradnji rumunskih i srpskih istražnih organa. O tome i drugim važnim pitanjima danas razgovaramo sa ministrom unutrašnjih poslova i članom predsedništva SNS-a Nebojšom Stefanovićem. Hvala što ste došli naše novo jutro. Hvala vam. Ovo smo već navikli tako na opsežne i dobre akcije međunarodnu saradnju kada reč o ovim narkotrafikingu i tim, ajde kažemo, dilerima droga, ali ono što je uzburkalo javnosti negde sve nas uznemirilo na kraju krajeva jeste slučaj Šabić, pa bih možda krenuo sa vama od toga da krenemo. Eto, gospodin Šabić je okačio na svom Twitter nalogu sliku okrvavljenog lica gde je napisao šta su radili od mog grada, to su neki delovi političkog opozicionog spektra, kažem, jedan deo opozicije, neko koji je to jedva dočekao i krenuli su sa pričom već o napadu na Šabića i optužbama na račun vlasti i Vučića, ispostavilo se da je situacija potpuno drugačija. Čemu se konkretno radilo da to razjasnimo, mislim, da iskoristim priliku kad sam već ovde? Pa to jeste bio jedan, rekao bih, najlošiji deo toga je upravo moment kada su neki ljudi odlučili da te fotografije, da od tog snimka, ne čekajući da ni sam Rodoljub Šabić napiše šta mu se dogodilo, da naprave svoju verziju istine. I znate, kada se u trenutku dok se i on sam nije oglašavao, ta verzija istine je počela, dakle, da bude jedino ako odgovara tim ljudima, pre svega onima koji pripadaju Savezu za Srbiju, ako je to istina da ga je neko pretukao, ako ga je neko nasrnuo na njega, ako je ovo zemlja koja je najgora na svetu, e, onda su oni nekako bili zadani. To me čudi, jer čini mi se nekako da u svim situacijama postoje ljudi koji kao da se raduju da je u Srbiji nešto loše. Kao da se raduju da se nama nešto loše dogodi. Kao da im odgovara da neko sa strane ko bi posmatrao našu zemlju i pitao se, na primjer, da li da danas dođe u Beograd da potroši ovde neki novac, da dođe kao turista, da možda investira nešto, kaže, kako ti idemo u tu zemlju? Po toj zemlji vidite stalno nekog tuku, nešto se dešava. I ta poplava, da kažem, lažnih vesti koje se onda nakaleme, komentara na to i sve na takav način, pokazuje, nažalost, da jedan deo ljudi po cenu da Srbiji bude jako loše, ako će njima zbog toga biti bilo šta bolje, ako će se dočepati nekog glasa, fotelje, bilo čega, onda je to u redu. Vidio sam čak jednu vest da se kaže šta god da se desilo u Rodoljubu Šabiću, kriv je maltene vlasti Vučić. Bez obzira šta je on. Šta god se desi, ako padne kiša, kriv je Vučić što pada kiša, ako je ne bude, onda je kriv zbog suše. I to je tako. Znači, za te ljude dan počinje i završava se sa mislima šta danas mogu da kažem loše o svojoj zemlji, ne bi li nama nešto bilo u toj političkoj opciji bolje. I ja mislim da je to suština ovog slučaja, da ljudi moraju da shvate, nije dobro da na takav način vodimo politiku, odnosno da ti ljudi vode politiku na takav način, nije dobro da priželjkujemo da se nešto loše desi, ne bi li to neko sirio na tim i učinio da mu to bude poluga za taj dan. Dakle, u ovom slučaju smo imali jednu situaciju koju nema postupanja, dakle nema postupanja ni policije ni tužilaštva u smislu da ima nekog dela, da nema ničega. Dakle, nema ničega. Čovjek je hodao, pao, nastavio dalje, nažalost povredio se. Meni je drago da je ta povreda sanirana i nadam se da će se on od toga brzo oporaviti, ali to je to. Dakle, od te priče neki ljudi su pokušali da isceniraju napad, mržnju, nasilje. Nažalost, upravo ti koji pričaju o tome su najčešći inspiratori svega toga. I svakoga dana, ja ne znam kako oni to ne razumiju, kada stanu na svoje bine, kada govore ljudima, kada govore jezikom mržnje, kada kažu da ljude, kada oni dođu na vlast, će streljati, vešati, silovati. Kada oni dođu na vlast, samo će podobni policajci, policijske jedinice, tužioci, tužilaštva, sudovi i sudije, samo će ti postojati, a ukinući se svi oni koji prema najvišim kriterijumima, a to je njihovo mišljenje, pošto je to kriterijum, njihovo mišljenje kriterijum, pošto ako ti ne budu sudili onako i ponašali se onako kako oni očekuju, oni treba da budu smenjeni, sklonjeni. Cele policijske jedinice poput žandarmerije, baš kao što je Đilas rekao, treba da budu ukinute.
Znači, žandarmeriju treba da ukinemo jer se njemu ne sviđa žandarmerija. Žandarmerija ne dozvoljava da neka grupa ljudi koji upadne u RTS tuče novinara RTS-a, e, daj da ukinemo žandarmeriju. Sudija koji donese presudu koja se njemu ne sviđa, treba da ukinemo i sudiju i sud. A jeste videli što je pisao Vesa Pešić na Twitteru da, da Johanesa Hana treba... Johanesu Hanu treba zabraniti ulazak u Srbiju. Kad se promeni vlast. Pazite ovo, Johanesu Hanu zabraniti ulazak u Srbiju zato što je juče sa Vučićem bio u Golubcu i da se uhapsi, kažu, i uhapsiti ga. Ma najbolje, da li, najbolje da kažu i da ga sredi. Najveći zagovornici Evropske unije sada mrze svakoga iz te Evropske unije ko ovde dođe i pruži bilo kakvu podršku za bilo koji projekat nekome ko nešto radi. Gospodin Sarap, oni jedino žele svoju vlast. Oni žele svoju fotelju. Kakva god bila. Ma kakva god bila. Njih ne interesuje to da li Srbija treba nešto da uradi. Pa taj Vučić i Han su juče bili na jednom divnom mestu. Kad pogledate tvrđavu u Golubcu kako danas izgleda, kad pogledate koliko miliona evra je uloženo u njenu rekonstrukciju i renoviranje, kada pogledate da je urađen ceo novi put koji će poboljšati kvalitet života naroda tu, zaposliće neke ljudi u toj tvrđavi, oživeće turistički... Ako može reći da prikaže, pa kako to prelepo samo izgleda... Oživeće turistički taj deo. I oni su razgovarali o tome, dalje, mogli ste da čujete od obojice, šta dalje možemo da dobijemo od Evropske unije i kako da Evropska unija dalje pomogne Srbiji. I zapošljavanju ljudi, i razvoju, i tako dalje. Pa ovo je zaista veličanstveno. Umesto da se tog dana svi radujemo, da kažemo super, jedan deo Srbije je danas još bolji, još kvalitetniji, još lepši. I zbog toga Hana treba uhapsiti i zabraniti ulazak u Srbiju. Najbolje bi bilo, on imao sreće. Imao je sreće, mogli su mu predložiti da ga obese o neku banderu, da ga streljaju ili da mu nešto treće uradi. Evo vidite ovo Janko Veselinović. Na naslovnoj strani niskotiražnog lista danas kaže... Moram da kažem niskotiražno, zato što to jeste, nije ništa neumalovažavanje, ništa slično tome, konstatacija, činjenica. Pozvao Novosađane da se okupe u Beogradu 13. aprila i obećao da će Pinku biti ukinuta frekvencija. Zamislite vi, oni bi da ukidaju, da ubijaju, da zabranjuju ulazak, da hapse. To su visoki standardi demokratije koje oni predviđuju u budućoj nekoj njihovoj... To su njihove vrednosti, tako je, u trenutku ako bi oni preuzeli vlast, građani Srbije treba da znaju šta da očekuju. Ja ću vam reći šta treba da očekuju. Treba da očekuju baš ono što je Verica Barać, što se tiče medijskih sloboda, ono što je Verica Barać u svojim izveštajima iz 2011. onda kada su ovi ljudi koji žele sad da se vrate na vlast vladali, dakle i Đilas, i Jeremić, i Borko Stefanović, i Boris Tadić, i svi oni. Dakle, tada je Verica Barać rekla za njih da je uspostavljen u državi tako efikasan sistem potpune kontrole medija. Monopola, da u tom trenutku, 2011. se ne može reći da više postoji jedan slobodan medij. Pazite, ni jedan. A kako su to uradili? Taj izveštaj je bio zabranjen. Nije smeo niko da se pozove na njega. Niste mogli na internetu da nađete. Niste mogli da nađete na nekom sajtu. To je ponegde možda slučajno bilo, ali... Evo, ilustrovaću to jednom činjenicom. Tada mi je jednom trenutku gostovala Verica Barać i oko nekih drugih pitanja. Toliko je bilo poziva i njoj samoj da ne govori nikako o tom izveštaju, da sam, kad sam je pitao, hoćemo o tome da pričamo, da rekla, ajde, preskočit ćemo to, kaže, ovde su mi se popeli, kaže, samo taj izveštaj da ne pominjem. To vam je bila čak i cenzura o izveštajima koje govore o stanju u našem društvu slobode medija. Ali vam kažem, ti izveštaji koji su jasno govorili da su Đilasove i Šaperove firme u tom trenutku u potpunosti svojim dominantnim medijskim uticajem, kupovinom prostora i potpunom kontrolom medija, faktički dovelo do toga da se u medijima piše samo isključivo ono što oni hoće. Dakle, tu niste imali, kao danas, što imate jedan spektar medija koji pišu, neka je i da kažem, neću da ulazim u njihovu uređivačku politiku, jer za razliku od ovih Saveza za Srbiju, meni ne pada na pamet da se bavim uređivanjem medija. Naravno. Dakle, ja ne mislim, ne slažem se s tim medijem, ne slažem se s onim što oni pišu, ali to je u redu isto. Oni imaju pravo i kao što imam pravo da se ne slažem. Ali danas to imate mogućnost. Vi danas imate televizije s nacionalnom frekvencijom na kojima možete da čujete najteže i najgore stvari o vlasti. I to je u redu. Ali kad ste to mogli da čujete 2011. ili 2012. Kad ste to mogli da čujete 2008. 2009. ili 2010. Kad? U kojoj sekundi?
Na kojoj televiziji? Daću vam jedan primjer. Evo, mogu da kažem, Boris Tadić je više puta gostovao i kod nas ovdje mala televizija, i u pravcu i on je sam rekao da on ne zna šta, šta su njegovi saradnici radili. To je sjajno. Mala televizija, Studio B, mala po, da kažem, nije ni prebogata televizija, nije televizija koja ima ogromnu gledanost. U to vreme, 2008-2012, je bila televizija koja je potpunosti finansirana u vlasništvu Skupštine grada Beograda, dakle, potpuno finansirana od grada Beograda. Vlasništvo svih građana Beograda. Ja sam u to vreme, kao i danas, bio predsednik gradskog odbora Srpske napredne stranke. U tom trenutku mi 2009. pobeđujemo na izborima u Zemunu i Voždovcu, dakle, u dve velike beogradske opštine. Vidi se da postoji legitimitet i podrška. Da li mislite da sam za te 4 godine mogao da budem pozvan u neki jutarnji program Studija B, da sam mogao da budem pozvan da dam izjavu o nekoj temi vezanoj za grad, da sam mogao da kritikujem bilo šta? Pa te opštine nisu pominjene, znam ma ja. Ne, ma ne samo te opštine. Za li sam ja mogao od 2008. do 2012. da odem u Studio B i da dam izjavu, recimo, šta mislim, zašto je, kakva je korupcija u vodovodu, kakva je bila užasna u to vreme, da li sam mogu da kažem ono što smo iznosili na konferencijama štampu u parking servisu, o cenama... Tamo na 23. spratu u restoranu u Skafu. Nisam mogu da uđem i u zgradu. Korupcija na putevima, rekonstrukcija bulevara, da kažemo, gde je izabran ponuđač koji je za 650 miliona dinara skuplji od prvo plasirano. I Đilas i njegova mašinerija izaberu tog. Vi mislite da smo to u to vreme mogli kažem, o javnom servisu RTS-u neću da priču. Ja sam lično tražio od RTS. Lično sam tražio od RTS po zakonu o dostupnosti informacije od javnog značaja. Da mi dostave ugovore koje je RTS potpisao sa Đilasovim firmom. Direct Media. Znate šta su mi odgovorili? Odgovorili su mi po našem pravilniku, pošto je valjda njihov pravilnik i Đilasov snažniji su od zakona, mi to ne možemo da vam dostavimo, nećemo da vam dostavimo. Čekajte bre ljudi, naš novac, novac svih građana, dajte Đilasovim kompanijama. Preko njegovih kompanija za vreme vlasti, dok je bio u vlasti, prelazi 18 milijardi dinara. I vi to nećete čak ni da kažete. Obre, kojoj vi slobodi medija govorite? Kako je vi slobodi? Đilas, Boško Obradović i sloboda medija. Pa to je urnebesno smešno. Pa to je tragično da oni smeju da pričaju o tome. Ja sam šokiran da vidim da se oni pojave negde i pričaju o slobodi medije. Ljudi koji su prokazani kao najgori uništitelji slobode medije. Sve dok sam tog vremena i ljudi koji su radili gradske teme i te rubrike imali su zabranjene teme od Bulevara Revolucije, Platana, Mosta na Adi i sijaset je bilo tih tema koje se ne pominju. Naravno. Ne pominju se jednostavno. A da vam kažem još jednu stvar. Da bi građani Srbije znali kada bi ovi ljudi se vratili na vlast. Oni danas govore, ja sam slušao neke od tih izjava, mislim da je baš Đilas rekao ili... Čekajte, kada bi se vratili, oni bi hapsili, ljudima ne bi dali da izlaze iz svojih kuća i stanova, verovatno. To što bi hapsilo, maltretirali, tukli, vešali, silovali, to smo čuli. Ali ono što je, i to je, ja mislim da to građani Srbije, tu vrstu nasilja koju oni sprovode, mislim da to građani Srbije vrlo dobro razumije. Ali ima još jedna vrsta nasilja koju bi sprovodili i jedna vrsta ogromnog pritiska na budžet građana. Evo, ovo je nasilje, što preti nasiljem Janko Veselinović, da će da ugasi, na primjer, televiziju Fink, on će da ukida frekvenciju. To je skandalosno. On to nije ni dodelio. Ali oni ne samo da žele da ukinu frekvenciju televizije Pink. Nije prvi put da su oni pozivali na okupljanje ispred televizije Pink i nasilje, koje su, nažalost, sproveli. Dve koleginice vaše ovde doživele na najbrutalniji način. Od strane istih tih ljudi. Ali slušajte, gospodine Sarabo, ali pazite, vidite, Đilas kaže, ako bude prevremenih izbora, pazite, on kaže, ako bude prevremenih izbora, da će biti nasilja i žrtava. Oni su tada imali, vrlo mi je važno da to građani čuje, jer je to suština politike. U vreme kada danas kažu, mi moramo da se izborimo za zemlju, to kaže Đilas, u kojoj bi minimalna plata bila 350 evra. Zvuči odlično. Danas je minimalna plata 230 evra. Minimalna plata. Oni kažu, ali šta ne kažu građanima? U vreme kada je Đilas bio vlast, prosečna plata je bila 318 evra, prosečna, pa jeste ne minimalna. Minimalna plata je bila od 159 do 162. Uspeli su za sve vreme svoje vlasti da minimalnu platu
povećaju od 159 evra do 162. Za cela 3 evra su za sve godine povećali minimalnu platu. Prosečna bila 318. Danas je prosečna plata 465 evra. Danas je minimalna plata gotovo 230 evra. Mnogo veća. Da li je to divno? Da li ja ljudima sad kažem ne, to je sve? Ne, ja ne govorim to. Ali ja vam kažem da je taj neki Vučić i ta neka vlada su seli i uzeli da rade da bi ljudi u ovoj zemlji živjeli bolje. Oni sad dođu i traže nam da zaboravimo izveštaj Verice Barać i činjenicu da je za vreme njihove vlasti ta minimalna plata bila koja mogu da živi sa 150 evra. Čekajte bre, ljudi, oni nam pričaju o nekom dostojnom, pristojnom životu, pa za vreme kad su taj Đilas i Jeremić vladali i harali Srbijom, kad su njihovi bankovni računi postajali sve teži i veći, običan čovjek imao, ta minimalna plata bila 150 evra. Pa kako dakle plati račune za 150 evra? Šta da radi? Prosečna plata je bila 318. Pogledajte koje to mizerije. Pa to u Africi su imali veće plate od nas. Ja vam samo kažu, u siromašnim zemljama Afrike. O čemu se radi? Pa ne, ti ljudi hoće da imamo kolektivnu amneziju. Hoće da zaboravimo njihove pretnje. Hoće da uništavanje zemlje, kompanije, fabrike. A još malo da će, pa će da tuku narod po ulici ako ih neko ne voli. Ne, još malo, počeli su. Nažalost. Vidite. Samo Goco Zelac i Mara Dragović, nažalost, su osetile sve blagodeti njihove demokratije. Izlomili su te dve žene ovdje ispred Minke zato što su radile svoj posao. Mi čujemo samo pretnje, pretnje nasiljem. Vidimo Đilas preti iz Amerike, tamo dajući intervju za Glas Amerike, gde kaže ako bude prevremenih izbora, vanrednih, to će biti nasilja, možda i žrtava. O kojima žrtvama priča i zašto? S druge strane, ovaj Veselinović preti nekim ukidanjima. Ovaj preti blokadom puteva. Ovaj preti blokadom stanova i mesta prebivališta onih s kojima se oni ne slažu. Da li su oni normalni? To je fašizam najgore vrste i nažalost kada smo imali izbore u Lučanima, vi ste imali prva osoba koja je napadnuta u Lučanima, bila jedna gospođa koja je stajala u redu na biračkom mjestu i došla da glasa na svom biračkom mjestu. Onda su došli ovi iz Dveri, iz Đilasove stranke, ne znam odakle sve, došli, napali tu ženu, napali sljedećeg čovjeka, upalo njih 20-30 u dvorište, maltretirali. Predsjednik biračkog mjesta je zvao izbornu komisiju i policiju 30 puta. Nije čovjek mogao da radi svoj posao normalno. I oni su taj model, ako niste tu da glasate za nas ili vam se ne, ili se nama ne sviđa šta vi radite, neće biti ni glasanja i dobit ćete batine. Još najbolje ako je neka žena da dobije batine i on. I onda me uopšte ne čudi kad Đilas najavljuje nasilje i krv. Ja razumem da on najavljuje svoju politiku, da oni najavljuju politiku Saveza za Srbiju. Pošto samo tamo gde oni pokušavaju da sprovode neko nasilje, se nasilje dešava. Gde se normalno dešava to nasilje? Šta će država učiniti 13. aprila ako krenu u to nasilje, prebijanje, premlaćivanje, blokiranje, maltretiranje, što jeste njihov program? Evo, ja vam sad kažem, javno, nikakvog nasilja tog dana neće biti. Odnosno, mogu da vam garantujem da ukoliko neko pokuša nasiljem da uradi bilo šta, da će se suočiti sa ozbiljnom i čvrstom reakcijom državnih organa. Dakle, svi su upozoreni da šta je zakon, da po zakonu moraju da se ponašaju, da je svima dozvoljeno i da protestuju i da se okupljuju, što je naša zemlja u odnosu na sve druge, čini mi se ne samo u regionu, nego mnogo šire, jako liberalno demonstrirala. I neprijavljene skupove tolerišu. Znate, u nekim zemljama kad se dogodi, održite vi neprijavljen skup u Berlinu danas. Hajde da vidite šta će da vam kaže berlinska policija. Imaćete rok od 3 sekunde da se spakujete, da se vratite kući. Ili, kao što imali ste slike i u Parizu i Berlinu, kad se oni suočavaju sa demonstracijama za koje procenjuju da treba da ih rasture. Pa ne može policija da bude glineni golub, to je jedna stvar. Ljudi glineni golub. A nasilje nad policajcima, ne samo nad policajcima, nego ni bilo kojom drugom građanju, ali nasilje nad policajcima, jer to je vrlo licemerno. Znate, tim ljudima kažu, eto, oni su uz policajce, vi ste naši braće i sve to, a onda pljuju ih, laju na njih, gađaju kamenicama, govore sve najgore, onda na skupovima ih nazivaju. To su užasne, znači, non stop nasilje. Čekajte, jednom prilikom blokade predsedništva i tako dalje tog dana, bio je jedan napad, čini se, na policajce nožem, je li tako? Bio je pokušaj napada na policajce nožem,
On je uspeo srećom da oduzme taj nož i da se odbrani, inače taj čovjek bi bio ubode nožem. Znači, to je poseban skandal, ali, znate, to ne treba da bude tema, ne sme niko da priča to. To nemojte slučajno da pominjete, jer ako pominjete, onda ćete neko da se zapita, čekajte, kakvi su to ljudi koji na proteste dolaze sa noževim? Šta je to? U čemu je to u redu? Dolaze sa motornim testerama. Ulazi u televiziju. Onda kaže, ali ne, ali taj motor na tester je bilo onako rekvizit, usput smo je ponavili. Pa znate, slučaj, kad se sutra pojavi neko sa sekirom ili sa satarom, šta sad treba kaže, ovo sam poneo rekvizit. Da li je motorna ili je na struju? Da li je, kakve to veze ima? Potpuno suludo. Kad vi dođete, zamislite neko da vam uđe sad u studio sa nekakvom testerom. Pa šta je vaša prva pomisla? Baš divno što je čovjek došao sa testerom. Nikom nije. I baš vam je dobro da radite posao u studiju da vam neko unosi testeru, nož, sataru, pištolj, šta je sljedeće? Idu, slikaju mjesta gdje ljudi žive. Evo, imali smo slučaj gospodina Bastaća koji je slikao zgradu i gdje živi gospodin Vesić, on je podneo krivičnu prijavu protiv njega. Da vam kažem, to je najgori fašizam. To moram da vam kažem, to ugrožava živote ljudi. Jer zamislite da neko njima to uradi. Pomislite šta bi oni uradili, kako bi reagovali, kad bi se sad po internetu pojavljivali snimci da neko objavljuje, evo ovo vam je kuća tog i tog, ovo su mu vrata od stana, ovdje se ulazi, ovdje mu je brava, ovo mu je garaža, ovo mu je auto, tu se nalazi, tu se penje, tako dalje. Pa izvinite. To je neviđeni skandal. I vi pozivate ljude da dođu da tog nekog blokiraju u njegovoj kući, tu gde mu žive porodica, da ga blokiraju na radnom mestu. Što znači blokiraju? Znači da fizički stanu i da se okupaju ispred njegove kuće. Kad smo se mi okupljali i kao opozicija se okupimo ispred nečeg vrata od stana. Okupimo se ispred vrata od stana i kažemo, nećeš sad, izađeš iz kuće. Pa to je, znači, ne samo protivzakonito. To je zaista fašizam da vi ljudima pretite ograničavanje slobode kretanja. Pa to je ustavno garantovano pravo. To je nenormalno. Ali šta oni pokušavaju? Oni sve vreme pokušavaju da druge ljude uvuku u fizički sukob da bi onda mogli da poviču, aha, evo ga, to je to. Jer su videli da njihove pretnje svakodnevne ukidanjima televizijskih frekvencija za televizije koje im se ne sviđaju, premlaćivanjem novinara koji ne izveštavaju kako oni hoće. Jer tu postoji samo istina koja je njihova istina. Vešanjem, streljanjem, silovanjem, prebijanjem daljim kvalifikacijama raznoraznim, satanizovanjem i naravno ovim sad posljednim modelom ograničavanjem kretanja i blokiranjem kuća ljudi gdje žive, kako bi mi to zemlji živjeli kad bi ovi ljudi vladali? Da. Pored toga što bi nam doveli, vratili prosječnu platu na svojih 318 evra koliko je bila kad su oni vladali, pošto ne priznajem fantazme i fantazmagorije, ne priznajem kada ste imali priliku da ih realizujete. Imali ste priliku da pokažete kako je prosečna plata visoka, što niste dali prosečnu platu vi 500-600 evra u vreme vaše vlasti, nego je minimalna bila 159 evra. Da, naravno. Što niste povećali? Što vam ekonomija nije bila bolje? Imali ste 8, 9, 10, 12 godina. Što niste sa 150 podigli na tih 350 minimalnu platu? Ali vidite, o tome niko više ne priča. Pa ne, ali hoću da vam kažem, oni su vrlo vešto pokušali da mi svi sad zaboravimo kako se živelo u vreme kada su Đilas, Jeremić i Tadić i svi oni bili na vlasti. Kako su se zatvarale fabrike? 400.000 ljudi ostalo bez radnih mesta. Zaveli su 400.000 porodica u crnu. Da, na našu veliku žalost imat ćemo priliku da pričamo o tim crnom bilansu te neke politike i ekonomije. I tu na kraju moram da vas pitam, dakle, da ponovimo kamere i svi snimci. Sve pokazuje da gospodina Šabića niko nije napao. Apsolutno niko nije napao gospodina Šabića. Ja bih voleo da i on možda brže reaguje, ali to je njegovo pravo, ima pravo da reaguje kad želi, kako želi, da je možda u prvom trenutku napisao odmah, možda bi bilo manje uzbunjivanje javnosti, ali krivi su oni koji su zloupotrebljavajući tu sliku napisali najteže optužbe za svoju zemlju. Nije važno koga optužujući, da li optužuju Vučića, vladu, neimenovanog napadača ili bilo šta za napad koji se nije dogodio. Naravno. Želeći da u bilo kom trenutku samo nešto kažu loše. Eto, to je suština tog dešavanja. Hvala vam što ste bili gosti Novog jutra. Gospodine Stefanoviću, vidjet ćemo se ponovo. Hvala vam. Poštovani gledaoci, da kažem sada kratka pauza. Posle nje imat ćete priliku da gledate u narednom satu. Dobro, idemo i na uključenje. Pustit ćemo kolegu Nikolu Raunića. Pre godinu dana Nikola Rabrenović.